Uoči Miholjskih susreta sela uređivana je i lokacija održavanja manifestacije. Javni radovi su nam veoma i dobro došli zbog same manifestacije koje imamo 20. jula, uređenje tog prostora. To je veoma zahtevan posao gde svaki dan maltene ljudi budu angažovani. Ja sam zadovoljan i radnicima. U Temskoj ove godine dva projekta javnih radova. Radit ćemo na uređenje samog sela, groblja, biće tu, mi tipujemo na potencijale u vezi turizma, tako da i te prostore uređujemo. Uređenje zgrade stare škole i njena prenamena planirana je kroz projekat prekogranične saradnje koji je u fazi pune aplikacije u aktuelnom IPA pozivu. Realizacija tog projekta bi, kaže Pančić, za selo bila velika radost. Ja mislim da će to bude zamajac razvoja turizma u našem kraju, to je u našoj regiji. I rekonstrukcija škole u Temskoj i njena prenamena u novi turistički centar, način da održimo projekat razvoja turizma na Staroj planini koji smo započeli kroz rekonstrukciju karaule u selu Dojkinci. Znači je samo održivost projekata i saradnje i povezanosti sa datim programima Evropske unije je veoma značajno upravo zbog te održivosti. Održivost poslednjih godina beleži i broj turista u selima na Staroj planini. Sve ih je više i u Temskoj, u kojoj se beleži i postepeno povećanje kategorisanih domaćinstava za smeštaj. U Temskoj ima nekoliko domaćinstva koja su kategorisana, ali ima, što me posebno raduje, već koji se pripremaju. Znači, bit će tu još 5-6 domaćinstva koja planiraju. I što je najbitnije, traži se kuća više. Plac i kuća više u Temskoj. Što to pokazuje da će da nam selo u budućnosti i dalje živi. Selo u kome živi oko 450 stanovnika, iz godine u godinu domaćin je i gastronomskih manifestacija, ali i festivala i studentskih kampova. Tome doprinose i prirodne lepote kojima je okruženo.